Nije. Ovdje su pogriješili ljude, navukli. Navukli ljudi. Da dođu ovdje. I obećali kuće i sve, sve su ljudi platili o svom trošku. Dali im nešto malo onoga donacije da ih prevari. I svi ovi ljudi odavde idu po Hrvatskoj raditi za Njemačku i to. To je katastrofa. Ja se ne stidim. Ne stidim se. Ja nemam ni penzije, 63 mi je godine. Nemam ništa. A što se snalazim, to je druga stvar. Pošteno. Ja se nikoga ne stidim. Mene zna čitavo Sarajevo i Bosna i Hercegovina, Kakan, Zenica, svi me znaju. To je katastrofa šta radi od ljudi. Kako su prevarili ljudi? Sramota je to. A Busa je se uprsa, znači treba im samo kad treba onaj glas. To im treba. Nek izađu oni pred kameru. Evo, slučajno je kamera tu. Nije mene strah izaći pred kameru. Ali mi se plaće. Plaće mi se. Na ovu katastrofu. Šta su napravili?